zarakom. Izvinit će valjda sobrada, izvinit će maco od mene, a stare romene kradera. Tu sastava Gdańsko i Sibirsko, aj Rusinsko Romanom Šalom. Riki pesti oči si nastojna, Zavarga ne voliše niče. Tu sastava Gdańsko i Sibirsko, aj Rusinsko Romanom Šalom. Riki pesti oči si nastojna, Zavarga ne voliše ničego. Mladi gospodin, divnog glasa, dajmo reč, izvolite, pomožete školci. Если ж ты саду даже шоряги, все здесь замерла на утра. Если знали, как мне дороги подмосковные вечера, если знали, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, все из луна серебра, песня слышится и не слышится, все, что на сердце у меня. Песня слышится и не слышится, все, что на сердце у меня. Что ж ты, милая, смотришь искоса, низко голову наклоня? Трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. Трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. А рассвет уже все заметнее, так, пожалуйста, будь добра, не забудь эти летние подмосковные вечера. Не забудь эти летние подмосковные вечера.
Kod nas je ruska ciganska muzika bila popularna 80. godina. Imamo, pa, mislim, pre svega Cigani Ivanovići su napravili jedno, ako se ne vjerujem, 4 albuma. Njihovi aranžmani su zaista izuzetni, ne znam, oni koji su moje generacije i malo stariji, možda i nešto mlađi, znaju da to su 3 instrumenta, gitara, balalajka i bas. Zaista u Ljubljani su snimali sve albume, nevjerovatna produkcija za to vreme. I kada sada, posle toliko godina, sad već i decenija, uzmemo i stavimo to, naravno ko ima gramofon, ali ima to naravno i CD-u, osjetit će nevjerojatnu jednu svežinu aranžmana i produkcija koja je meni fascinantna u ono vreme, a kad sam bio dosta mlađi, i apsolutno nije devalvirala. Sada kada slušate to, ja sam imao prilike da slušam i iste pesme u više različitih aranžmana i vokalnih solista. Ono što njih krasi, moram to da pomenem zato što zaista oni su kod nas tu nekako dosegli najviše neke umetničke domete. Njihovi aranžmani imaju jednu veselost koju, recimo kasnije kada je tamo sredinom 80. godina Odžila, vama poznata svima, kada su oni radili aranžmane, ima dosta pesama koje se podudaraju različitim ogledama. Ima kod njih, govorimo o aranžmanima Odžila, ima dosta afektiranja, ima dosta jedne atmosfere koja možda nije toliko vesela kao kod Cigana Ivanovića. Zaista oni su sa 3 instrumenta uspeli toliko da dočaraju tu rusku cigansku muziku, da je to prosto, meni je još uvek, ja sam zaljubljenik i prosto ne vadim to iz svojih uređaja. Tako da, znači Odžila i još jedno ime koje moram da pomenem, a to je Sara i Roma band, koji je band koji svi znate, naravno vokalni solista je Haris Džinović. Mislim da je 2 ili 3 albuma su snimljena pod tim imenom, Sara i Roma. I zaista, naravno, Haris Džinović sa svojim vokalom koji je besprekoran i zaista jedinstven, je uspeo da dočara. Naravno, tu imamo problem, koleginice, tako sa tekstovima. Te tekstovi zaista nisu provereni, pogotovo kod Odžile. Tekstovi su rusko-ciganski koji ja nisam baš siguran da je autentično kako bi to trebalo da bude, ali bez obzira to je emocija koja se provlači naravno i koja je tu u prvom planu, je prepoznatljiva i boga mi može da se uživa i tako. Pa predlažem da čujemo jednu pesmu, da odsviramo Damir i ja, od Harisa Džinovića u prepevu Ciganin sam ja se pesma zove, iz tog njegovog opusa, ja mislim da 2 ili 3 albuma, nisam siguran.